Nivo nepoverenja je visok. Proteklih meseci pojačane su tenzije. Tokom protekle godine došlo je do mnogih koraka unazad na izgradnji poverenja. Brojna dešavanja su napravila poteškoće i povećala nepoverenje. Česta upotreba zapaljive retorike u oba smera iziskuje punu pažnju, kao i odgovornu akciju. O svemu ovome mi razgovaramo u narednim minutima. Gosti redakcije ovoga jutra su Vladimir Gajić, advokat i predsednik Narodne stranke, Dejan Bulatović, narodni poslanik i Veljko Nestorović, urednik na portalu Kosovo Online. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro, hvala pozivu. Dobro, gospodine Bulatović, hajde da počnemo razgovor sa vama. U ovih nekoliko minuta na samom početku čuli smo možda neke najznačajnije stvari sa jučerašnje sednice. Kako biste vi ocenili i obraćanje predsednika Vučića, pa evo i ove poruke šefice UNMIK-a, ali na kraju i ono što smo videli od strane Vjose Osmani? Pa ono što je bitno jeste da je usledio nastavak rekao bih, jedne ozbiljne diplomatske aktivnosti, kampanje, ako hoćete, predsednika Aleksandra Vučića, gde se sastao sa mnogim državnicima, predsednika veoma ozbiljnih i velikih zemalja, pa evo recimo posle što je bilo u nizu predsednikom Francuske, gospodinom Macronom. Dakle, i ovo što sad imamo u jednim nacijama u Savjetu bezbednosti jeste samo pravac kojim je država odredila, a to je da se brani srpski narod na Kosovu i Metohiji, da branimo našu zemlju i da pokušamo što je moguće više približimo problem, dakle, svim zapadnim zemaljama, da im objasnimo šta Albin Kurti radi na Kosovu, da jeste sistematska priprema građanskog rata, da dođe do etničkog čišćenja na Kosovu i Metohiji, da se ukloni srpski narod odande i da se objasni zaista svetskim liderima sa čim se to suočava srpski narod, koliko je težak život tamo srpskog naroda, srpskog življa, kao što reče predsednik i ne albanskog celog tog naroda. I mislim da smo na dobrom putu i da evo sad i reakcije koje stižu sa strane jesu ohrabrujuće. Ja se nadam da u budućnosti ćemo imati mnogo, mnogo bolju situaciju kada je srpski narod Kosovo i Metohija u pitanje. Mada morate znati da i druge zemlje koje su izrazito antisrpske protiv Srbije, da i tekako imaju svoju kampanju uporišta. Recimo, setite se samo od Viole von Kramon i političara slični njoj, koji i tekako vrše pritisak mešajući se ne samo u izbore u Srbiji, nego direktno otežavajući okolnosti srpskog naroda na Kosovo i Metohiji. Mislim da će sad ovo sve što radi predsednik Aleksandar Vučić zaista dovesti do toga da možemo vidjeti nekako svetlost na kraju tunela. Daleko smo još od toga, ali ovo jeste dobar put i nadam se da ćemo imati ohrabrujuće poteze i drugih zemalja. Dobro, gospodine Gajiću, evo ono što je istakla ne prvi put i ne jedina i šefica UNMIK-a jeste dakle da primjena svih sporazuma koji su do sada postignuti između Beograda i Prištine nije bilo nikada ranije, hitnije zapravo da se sada i sprovedu. Smatra da bi to pomoglo da se spreči kriza, ali ono što i predsednik Vučić istakao jeste da mi već 11 godina nemamo primjenu ni Briselskog sporazuma i da ni od zajednice srpskih opština nema ni reči. Kako u takvoj jednoj atmosferi uopšte nastaviti dijalog između Beograda i Prištine i kako vi sada vidite tu, hajde da kažemo, raspodelu moći? Ko sada ima karte u svojim rukama? Pa, sve su te konstatacije manje više dosta precizne i tačne. I ove koje je dao predsednik Srbije i ove koje je dala predstavnica UNMIK-a. Ali za nas se sada postavlja pitanje da li i dalje treba da pristanemo da budemo održavani u zabludi. Znate, kod krivičnog dela prevare suština je u tome da vas, onaj koji vas vara, održava u zabludi, da vi mu pomažete da ostanete u toj zabludi. Tako da ja mislim da su se sad iz ovoga što je rečeno stekli uslovi da Srbija ozbiljno razmisli da li treba da ostane u Briselskom sporazumu. Taj sporazum je inače neustavan. Naš Ustavni sud nije htio nikad o tome da raspravlja iz razloga što je smatrao da je to politički akt. Kao što vidimo da to nije tačno, on 12 godina proizvodi samo pravne posljedice na štetu države Srbije i srpskog naroda koji živi na Kosovu i Metohiji. Znači, srpski narod je na toj teritoriji sveden na život u getu.
to je jedini geto koji postoji u Evropi. U prisustvu Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. A koje su to tačno pravne posledice koje su do sada već sprovedene? Pravne posledice, mi smo danas u lošoj poziciji nego što smo bili 2013. godine kad je potpisan Briselski sporazum. U svakom segmentu. Mi smo s naše strane ispunili gotovo sve ono na što nas je obavezivo Briselski sporazum. Druga strana nisu kosovski Albanci, druga strana je Evropska unija i Sjedinjene Američke Države. Mi se njima pregovaramo. Nisu ispunjeni te sitnice koje se tiču prava Srba na toj teritoriji. Znači, Briselski sporazum se sastoji od 15 članova. Ne znam da to vaši gledalci znaju. U tom sporazumu se nijednom rečju ne pominje Srbija ili postoji pridev srpski. Govori se o dve strane. U prvih 6 članova tog Briselskog sporazuma se govori o zajednici srpskih opština. To je inače jedna nevladina organizacija koja nema nikakav značaj za Srbe. Realno, kad bi ispunili, to se sada predstavlja kao kad bi Kurtijeva vlada pristala da ispuni taj deo oko formiranja zajednice srpskih opština, da bi onda sve bilo u redu. Ne bi ništa bilo rešeno. Ustavni sud, takozvano Kosova, je proglasio Briselski sporazum odmah nakon potpisivanja kao neustavan u delu koji se odnosi na formiranje zajednice srpskih opština. Znači, oni to neće uraditi nikad. Prema tome, šta Srbija, nakon ovih konstatacija s kojima se slažem, koje je rekao predsjednik Vučić u Savetu bezbednosti, šta Srbija može da uraditi? A šta bismo dobili izlaskom iz sporazuma? Izlaskom iz sporazuma, odbacivanjem francusko-nemačkog i ohridskog plana, koji su sad, kao što vidite, posljedica ta dva sporazuma su ulazak Kosova u Savet Evrope i poglavlje 35. Sada to postaje zvanično za pridruživanje Srbije Evropskoj uniji, postaje zvaničan uslov za Srbiju primjena tih sporazuma. Od koje je najsporniji taj član 4 koji kaže da mi strane neće ometati jedno drugo, gde oni nas mogu da ometaju, Srbije je punopravan član svih međunarodnih organizacija, znači da mi nećemo ometati njih u ulazak u bilo koju međunarodnu organizaciju. Prema tome, treba da izađemo iz zablude, se osvestimo, da napustimo Briselski sporazum, da odbacimo Ohridski implementacioni sporazum i francusko-nemački plan i na taj način pokažemo da je dosta vremena prošlo, da je dosta bilo popuštanja, da se vratimo na Savet bezbednosti. To je inače po rezoluciji 1244 koju sada Zapad zaobilazi, kao da ona ne postoji, a ona je, da kažem, osnova međunarodnog pravnog poretka kad je u pitanju rešavanje pitanja Kosova i Metohije, još od onda kad je doneta. Znači, konačni status Kosova može da se reši samo u Savetu bezbednosti. Mi s naše strane ne smemo da radimo ništa što će na posredan i neposredan način da olakšava to takozvano priznanje te države. I da podsjetim, kao što je govorio pokojni patrijarh Pavle, ono što vam oduzmu ili otmu, tome možete da se nadate da vam se vrati. Ono što poklonite više ne može da ide nazad. Prema tome, treba da povučemo sad konačno oštre i konsekventne poteze, jer budemo li nastavili kao što je to bilo u proteklih 11-12 godina, to nas neće dovesti, ništa se neće promeniti. Znači, zemlje Kvinte sve su priznale nezavisnost Kosova. To je uprotivno povelji, članu 2 povelji Ujedinjenih nacija. Nepoštovanje teritorijalnog integriteta suverene države koja je član Ujedinjenih nacija. Znači, svaka zemlja koja je priznala takozvano Kosovo kao nezavisnu državu, ona je učinila realno, suprotno međunarodnom pravu, neprijateljski akt u odnosu na Republiku Srbiju. Eto, to je nešto što narodna stranka, ja mislimo... Vrlo jasno ste ovo i sa pravne strane razjasnili. Nije to samo s pravne, ali da, ali to mi je bilo i politički i pravno, ali mi je pravno bilo vrlo bitno da razjasnimo. Veljko, da se osvrnemo i na ono što je Vjosa Osmani
rekla i uradila na jučerašnjoj sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ona je kroz veći deo svog govora pričala i navodila ratne zločine na području Kosova i Metohije, vraćajući se u neke godine koje su za nama. Kada mi pokušavamo da pričamo o godinama koje su za nama, kažu da je to pitanje prošlosti i da te žrtve nisu sada toliko bitne, ali s druge strane, evo, neki deo prošlosti možemo da se vraćamo. Jel se zapravo tim selektivnim vraćanjem u prošlost na neki način anulira današnje čišćenje, etničko čišćenje Srba sa prostora? Skreće se tema. Znači, mi nismo pričali o onome šta se dešava u prethodnih 6 meseci nasilja, nego smo pričali o onome šta ona vidi da se dešavalo pre 25 godina. Drugo, veoma je, recimo, opasno kao Vjosa Osmani priča da je i dalje 1600 nestalih iz ratnih sukoba na Kosovo i da se svi oni negde nalaze sahranjeni u grobnicama u Srbiju. Među tih 1600 nestalih, više od 500 su Srbi i nealbanci. Više od 500 je ubila OVK. Znači, oni su svuda negde sahranjeni na Kosovo, njihovi posmrtni ostaci se ne znaju gde su. Druga strana, recimo, mogli su dođu predstavnici porodica iz Orahovca, čiji su najmiliji kidnapovani i ubijeni od strane OVK. Znači, nije uvek samo jedna strana. Ali ona je uspešno to uradila, ona je skrenula pažnju svoje javnosti, svi mediji na albanskom pišu samo o prisustvu tih žena. S druge strane, ne zaboravite, u prvom trenutku njoj nije bilo dozvoljeno da uđe sa njima. Onda je ona rekla, neću da učestvujem, pa je dozvoljeno. Očigledno da... Zucenu postoji... Pa nije zucenu, ali koje, recimo, da li moguće da su predstavnici vlade u Prištini toliko moćni da oni mogu sve da odbijaju? Da ona može, kaže, neću da učestvujem, oni kažu, izvinite, uđite. Da li moguće da Albin Kurti neko koji može da odbije i Europsku uniju, i Sjedinjene Američke Države, kogod neko apelu na njega da nešto uradi, on to odbije. Bez nekih sankcija. Tako, i to što se tiče, recimo, izlaženja iz Briselskog sporazuma i to. U ovom trenutku nije trenutak za to, pogotovo sa Rusijom, šta se sve dešava. U ovom trenutku možda bi Srbija trebala jednostavno selektivno da primenjuje neke delove Briselskog sporazuma, a one delove koje nam ne odgovaraju i da ne primenjujemo. S druge strane, vi imate, recimo, skoro godinu dana je zabranjena srpska roba na Kosovu. Znači, vi kad pričate sa međunarodnim predstavnicima, kad idem dole za Gračanicu, za Prištinu, kad pričate sa njima, pa dobro, mi kažemo Kurtiju na svakom sastanku, trebali bi da ukinete embargo. I šta on kaže? On kaže, ne može. I završi se priča na tome. Znači, šta imamo od toga? Zajednica srpskih opština treba da spreči odlazak Srba sa teritorije Kosova i Metohije. Jer vi ako mislite da Albin Kurti završio sa nasiljem nad Srbima, kogod misli, to ugadno je zabludi. Ukinuo je tablice, ukinuo je dinar. Šta mu je ostalo da uradi na teritoriji Kosova i Metohije? Znači, šta je ostalo Srbima? Ostalo je zdravstvo, ostalo je školstvo. Mislite, u nekom trenutku neće pokušati i to da otme. Naravno da će pokušati zato što mu je Europska unija i Sjedinjene Američke Države i dalje tolerišu i dozvoljavaju mnoge stvari, a ne bi trebalo. Naravno, mnogi sad pričaju u ovom trenutku da će biti neki opšti izbori na Kosovu, da li će Albin Kurti pobediti ili neće. Ostaje da se vidi, ali ono što je Vjosa Osmani juče uradilo Ujedinjenim nacijama jeste skretanje pažnje sa tog nasilja koji se vrši nad Srbima. I ovaj broj etničkih motivisanih napada, da li mislite da to je zvanična brojka? Tu brojku pomnožite puta 3 puta 4. Vi dole kad odete, kad pričate s tim Srbima, kad čujete šta se sve dešavalo, jeste čuli, ovog su prebili sinoć, ovog su napali juče, što ne prijavi? Pa neće, pusti, plaši se, bit će mu još gore ako prijavi. Znači, to je zvaničan broj. Ta cifra je mnogo, mnogo veća. Da, o ovoj temi bilo je reči i u sinoćnoj emisiji U sijanje, pa da poslušamo šta su rekli sagovornici moje koleginice Jelene Pejović, onda se vraćamo ovde razgovor u studiju. Mi se bavimo ulogom UNMIK-a u poslednjih 6 meseci. Priča se naravno i o bezbednosti Srba na Kosovu, pre svega zbog incidenata koji su bili vidljivi. I to su sve stvari o kojima Kosovo mora mnogo argumentovanije govoriti, a ne pokušavati da pobegne u neke teme koje utvrđuju sudovi za početak i na bilo koji način, ne verujem da je to, po meni je zaista neki jeftin PR upućen pre svega kosovskoj javnosti, da se pokaže određena snaga, ali nema to neku veću težinu jer se sada zaista govori o radu UNMIK-a u poslednjih 6 meseci, o tome šta su oni učinili na polju bezbednosti, vladavine prava, pravosuđa i svega onoga što je u mandatu UNMIK-a. Naš predsjednik je naveo, ono je najozbiljnije, o 16 napada na integritet ljudi, na njihovu bezbednost, na njihov život, upadanju apoteke. Da ne pričamo sad ono zbog čega je bila sazvana i februarska vanredna sednica za suspendovanje platnog prometa u dinarima, što je apsolutno možda jedan vrlo interesantan oblik etničkog čišćenja, što bi se reklo na fini način. Međutim, oni se vraćaju sada sa jedne strane u duboku prošlost, iako to, kažem, tematski uopšte nije u okviru
onoga zbog čega je sazvana ova sednica, a sa druge strane pokušavaju da vrše politički pritisak, dakle da ne odgovaraju na to što se radilo za 6 meseci. Što se tiče same Vjose Osmani, njenog izlaganja, pa tu nema nekako, uporedite to izlaganje sa prethodnim nastupom Aljbina Kurtija u UN-u, ne vidi se tu nikakva razlika. Mislim, pozivaju se jedna i druga strana na ratne zločine. Govorimo o ratnim zločinima. Kakvim ratnim zločinima govorimo? O 98. i 99. godini, kada je sprovođena antiteroristička akcija na prostoru Južne Srpske pokrajine, kada je srpska policija dejstvovala protiv terorista koji su se aktivno borili, ne borili, nego jednostavno koji su vršili zločine na prostoru te Južne Srpske pokrajine. E dobro, i onda zaista stiče se utisak, dakle, da se ne može nikako disciplinovati prištinska strana, da imamo te jednostrane poteze bez ikakvih sankcija, već samo evo čujemo ovakve diplomatske opomene, zabrinutost, upozorenja, ali bez ikakve reakcije. Ovo sada sve o čemu je govorio i gospodin Gajić, dakle, nekakvi radikalniji potezi ili možda izlaženje zaista Srbije iz svih tih sporazuma, nastavka dijaloga i tako dalje, jel bi to uopšte moglo da bude rešenje? Šta vi kažete? A znate šta, vrlo je bitno da kada je u pitanju država Srbija, mi ne smemo povlačiti ni jedan potez koji bi mogao da našteti srpskom narodu na Kosovu i Metohiju. Naprotiv, moramo koristiti sve moguće institucije i kada je u pitanju Evropske unije, ali i svi oni odnosi i sa Amerikom i naravno sa Rusijom i sa Kinom. Prosto nemamo način da biramo sad kome možemo da se obratimo. Obratit ćemo se svima. I bukvalno ne treba, moj stav je da ne treba izlaziti ni iz jedne institucije, nego bukvalno u tim institucijama tražiti rješenje kako da se izvrši pritisak na nealbanski narod tamo na Kosovu i Metohiji. Jer naš narod je tamo ugrožen. Tamo se priprema građanski rat. I tamo je u pripremi etničko čišćenje. I to mora svaki, da, zaista svaki državnik da zna i u Evropskoj uniji, ali i izvan Evropske unije. I na tome se definitivno radi i predsjednik Aleksandar Vučić tu poruku šalje i u Savetu bezbednosti, i u Jedinim nacijama, i u razgovoru sa predsjednicima i Mađarske, i Francuske, i Grčke, Španije i svih drugih zemalja. Ja verujem da će doći do još određenih diplomatskih aktivnosti u vrlo nekom kraćem periodu, gdje će se insistirati na tome i mislim da bi bilo pogrešno kada bi bilo šta uradili da bi to moglo da donese na neki način nove optužbe prema Srbiji, da nismo spremni da bilo šta uradimo, a da to ne bude na osudu. Nađi se način da se nas osudi. Ali to je zaista, ne može da nas ne boli ta nepravda. Evo, Veljko, dakle, spomenuo si i ti sada taj odnos prema prištinskim vlastima i to da je zaista malo teško poverovati da i Vjosa Osmani može da se ponaša kako hoće na jednoj sednici Saveta bezbednosti UN-ih nacija, da Kurti može da povlači poteze kakve hoće i da samo dobijaju opomene. Ali to se vidi zaista i na terenu, na samom prostoru Kosova i Metohije, jednu vrstu, ne znam kako to da okarakterišemo, osim nekog prkosa ili kako to da kažemo, te poteze prištinske vlasti. Njima je očigledno ne samo sve dozvoljeno, nego recimo interesantno zašto sad u izveštaju UNMIK-a nema deo obijanju njihovih kancelarija u opštinskim zgradama Zubin Potok i Leposavić, kada su kosovski policajci, specijalci upali u opštinske zgrade. Oni su zauzeli te zgrade, samo su oni bili u njima. Pre jedno 2 meseca zvaničnici UNMIK-a su otišli da obiđu svoje kancelarije i zatekli su obijena vrata, ukradena zastava Ujedinjenih nacija, ukraden kancelarijski nameštaj, kako oni kažu, ukraden frižider, sve je rastureno. I oni su to potvrdili. Kosovo Online je pisao o tome, prvi ekskluzivno to objavio. Oni su potvrdili iz UNMIK-a. Kad ste pitali kosovsku policiju ko je to uradio, pa kao ne znam. Pa čekajte, samo ste vi bili u toj zgradi. Nisu mogli vanzemaljci da urade. Samo ste vi to mogli da urade. Pa ne znamo. Istraga je u toku. I vi sad nemate tu izveštaj UNMIK-a. Znači da su njihove kancelarije ubijene. Znači to je nešto toti. To je teritorija Ujedinjenih nacija. Znači vi to ne smete da uradite. Pre mjesec dana u Leposaviću skinuta je zastava
UNMIK-a ispred opštinske zgrade. I jer se nešto desilo, jer bilo u izveštaju, nije nikom ništa. Znači, očigledno njima nije samo da je sve dozvoljeno, nego uvijek Albin Kurti, da kažem, diže lestvicu za gore. Uvijek kad misle da ne može gore da uradi, on uradi gore. I zato je zajednica srpskih opština bitna. Jeste bitna da bi sačuvala Srbe, da ne bi svaki dan odlazili po dve ili tri srpske porodice s teritorije Kosova i Metohije. Jeste bitna da bi Srbi ostali skoncentrisani na tom prostoru, pogotovo na severu Kosova. Dobro, ali mi u ovom trenutku imamo bojkot Srba, evo, prethodnih dana kada je reč o referendumu za... A nije to bojkot, jer bi bilo ko normalan izašao da glasa. Imate biračko mesto koje je okrenuto da može da vas snima kamera. Ulazite na biračko mesto, ispred biračkog mesta su policajci u pancirima i sa dugim cevima. Pa ko bi normalno otišao na takav referendum? I to je praznik demokratije. Pa da, ali teško da možemo objasniti, evo, međunarodnoj zajednici, čak i kada je to golim okom vidljivo kakva je zapravo atmosfera, jer ne žele to da vide. Evo, pričamo sada, dakle, o tome što je bilo tokom vikenda na prostoru Kosova i Metohije. Ja to nazivam bojkotom zato što, dakle, to jeste tako rečeno, da ne žele da učestvuju na takav način u političkom životu na prostoru Kosova i Metohije. Ali kako vi to komentarišete, gospodine Gajiću? Zato što je to bila i situacija pre koliko više od godinu dana kada su se Srbi povukli iz ustanova na severu Kosmeta i onda smo zapali u još veću krizu. Ali mislite da je to bio dobar potez? Ja vam opet dok je Dejan govorio o tome, podsjetilo, on će to da razume, on je sa severa Srbije, kaže, dok on mene je dared levčom, ja njega dva tri reče širom. Znači, ja sam opet rekao, ja pokušavam da gledam, da kažem, krupnu sliku. Mi nemamo problema sa Kurtijem i s njegovom vladom. Svaka vlada kosovskih i albanaca će da bude manje više ista. Mi imamo problem sa sponzorima njihove nezavisnosti. Znači, Sjedinjene Američke Države, najmoćnije zemlje Evropske unije, Nemačka, Francuska, Velika Britanija. Mi sa njima pregovaramo. I mislim da posle ovoliko vremena, posle 12 godina, valjda možemo da dođemo do tog zaključka da je jedini plan i jedini cilj je da se zaokruži ta nezavisnost, da postane nesporna. Problem je Srbija koja tome pruža otpor. Treba slomiti otpor Srbije i ta će stvar da se završi. Znači, samo od nas zavisi učešćem u svim tim sporazumima koji su na našu štetu, mi pokazujemo jednu slabost. I ako smo do sada, radi fleksibilnosti, radi zaštite srpskog naroda na toj teritoriji, na tom delu državne teritorije, pokazali tu fleksibilnost i razumnost i pokušaje da se nađe neko rešenje koje će svima odgovara, nikad se neće naći na ovakav način. Znači, zato Srbija treba da konsekventno povuče poteze kojima će drugoj strani da jasno stavi do znanja da se neće pomeriti ni za pedalj svoje pozicije. Na Kosovu postoje dva prava. Jedna su prava države Srbije, a drugo su prava srpskog naroda koji živi na Kosovu i Metohiji. I ni država ne može da se odrekne ni svojih prava, niti može u ime prava svakog pojedinca da se odrekne srpskih prava na Kosovo i Metohiji. I mi imamo argumente potpuno jasne i sa strane unutrašnjeg pravnog poretka Srbije i međunarodnog prava, zbog čega treba da imamo takav stav. Ništa nam neće doneti. Nastavak tog ponašanja kao da se nalazimo u onom stokholmskom sindromu. Znači, to konačno treba da skupimo snage, zato to je potrebno neko nacionalno jedinstvo. I ja mislim da bi moglo da se dobije veoma široko, ako bi se držali konačno nekih principa koje bi morali da se držimo kao država. Dobro, o nacionalnom jedinstvu i uopšte trenutno političkoj sceni razgovarat ćemo za koji minut, ali evo ovde kada već ćemo zaokružiti ovu priču o pitanju Kosova i Metohije i kada je reč o svim dešavanjima vezanim za Kosmet, jedna od sve aktuelnijih tema i potencijalni naslednik specijalnog izaslanika Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslava Lajčaka. Kao jedna od opcija navodi se i bivši predsednik Slovenije Borut Pahor. O tome šta bi njegov dolazak na ovu funkciju doneo Srbiji, kao i da li o imenovanju Pahor odlučuju Beograd i Priština ili ipak Berlin i Pariz. Sa bivšim predsednikom Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Milovanom Drecunom, razgovara naša novinarka Ksenija Stojljković.
Da, kao što si navela, već danima se spekuliše o tome ko bi mogao da bude naslednik Miroslava Lajčeka. Pa, gospodine Dracuna, koliko je realno da to bude nekadašnji predsednik Slovenije Borut Pahor i šta bi to donelo Srbiji? Pahor poznaje dobro situaciju na Balkanu, situaciju na i oko Kosova i Metohije, ima kontakte sa balkanskim političarima i svakako da ima dovoljno iskustva za eventualno takav posao. On se već, koliko vidimo, samo kandidovao, smatra da bi mogao da obavlja taj posao i da želi da ga obavi. Međutim, ne znamo da li je obavio konsultacije sa ključnim činiocima i sa ključnim zemljama u Evropskoj uniji, da li ima njihovu podršku ili je ovo samo njegov pokušaj da se nametne kao kandidat da bude na mestu Miroslava Lajčaka. Treba sačekati i videti, znate, izbori idu za Evropsku uniju, pa da se vidi onda kakav će biti raspored snaga i koga će zapravo vodeće zapadne zemlje želiti da vide na tom mestu. Moguće da neće biti jednoglasan stav vodećih članica Evropske unije oko toga ko treba da nasledi Lajčaka, ali je bitno da imamo neko ko bi imao dovoljno energije, ko bi bio veoma odlučan, ko bi bio potpuno nepristrasan, ko bi bio krajnje objektivan i ne bi držao stranu Prištini, ne bi sprovodio politiku onih zemalja koje su priznale lažnu državu Kosovo, nego da se posveti traženju rešenja oko ključnih pitanja koje se nalaze na dnevnom redu. Vidimo da je rezultat rada Miroslava Lajčaka i dalje nemogućnost da se formira zajednica srpskih opština. To je ključno za opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Potreban je čovek koji će moći čitavu stvar da pogura, naravno od njega ne zavisi najviše šta će se dešavati i kakav će biti dogovor. Posebno to prvenstveno zavisi od onih zemalja koje mogu dovoljno da utiču na Prištinu, ali je ipak potreban neko ko će imati dovoljan politički autoritet. Pahor bi mogao da bude ta osoba samo ako iza njega stoje vodeće evropske države. Ako nema tu podršku, onda bi njegov autoritet bio značajno umanjen. Pomenuli ste sada vodeće evropske države. Da li onda možemo da kažemo da će na izbor Lajčakovog naslednika uticati taj međunarodni faktor, konkretno možda Nemačka i Francuska? Pa svakako da te zemlje imaju najveći uticaj na to ko će biti postavljen na to mesto. Vidimo da u poslednje vreme Nemačka vodi jednu žestoku ofanzivu protiv interesa Srbije i srpskog naroda, podržavajući Prištinu. Nemačka je ta koja je koautor onog francusko-nemačkog predloga sporazuma koji ima dve neprihvatljive tačke za nas. Nemačka je takođe jedna od zemalja koja podržava ovu rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Nemačka jednostavno podržava sve akcije Prištine i uvek stoji nekako iza samoproglašene države Kosovo i na vojnom planu i na političkom planu i ona će svakako pokušati da ima uticaj, a govorilo se o tome da je Miroslav Lajčak zahvaljujući prevashodno nemačkoj podršci došao na to mesto. I Nemačka svakako neće želeti da ispusti tu poziciju, odnosno da nema čoveka na tom mestu koji bi bio zapravo pod nemačkim uticajem. I sada kada je reč o ulozi Lajčakovog naslednika, nekako su dogovori već postignuti iako se ne sprovode u praksi. Pa da li će njegova uloga biti možda malo marginalizovanija nego Lajčakova? Sve zavisi od toga ko će biti postavljen na to mesto i kakav je to profil političara. Da li će imati dovoljno snage da se nametne, koliko će biti samostalan u obavljanju tog posla, koliko će odnosno moći i on da utiče na stavove i na ponašanje vodećih evropskih država, ne samo da trpi njihov uticaj i koliko će izbeći da bude podložan uticaju koji je svakodnevan iz Prištine, koliko će moći da se odupre njihovim političkim trikovima, prevarama, lažima, podmetačinama, smicalicama koje su svakodnevne i koliko će zapravo biti u stanju da eventualno pokrene mehanizam nekih kaznenih mera protiv Prištine zbog neispunjavanja obaveza. Evo, čuli smo gospodina Dracuna, mi se vidimo u sledećem uključenju. Studio. E, dobro, a sada da pređemo u narednih nekoliko minuta, gospodine Gajiću, na pitanje izbora. Recimo da nam je mnogo jasnije kako će izgledati izbori 2. juna. Evo, sudeći po onome kako se trenutno izjasnio deo opozicije, jasno je ko ne ide na izbore i ajde da vidimo će li tako i ostati, ali jasno je ko ide na izbore. Između ostalog, Narodna stranka je od uvijek i pričala da će izaći na izbore. Međutim, najavljeno je... Nije sporno. Nije sporno, ali je najavljeno da Narodna stranka kreće u prikupljanje potpisa. A šta se do sada čekalo onda?
ako nije bilo sporno. Pa da vam kažem nešto, čekali smo da vidimo šta će da odluče ovi naši potencijalni partneri, pre svega Dveri. Njih smo čekali gotovo dve nedelje. Toko otprilike ima od kada smo mi bili u tehničkom smislu spremni da počnemo sa prikupljanjem potpisa u Beogradu. Nažalost, oni još uvek nisu doneli odluku da li izlaze na izbore ili ne. Čekali su valjda da vide kakve će biti reakcije i ostatka opozicije i konačno mi više nismo mogli da ne bi ušli u vremenski cajtnot s obzirom da treba počnemo prikupljamo potpise. Sad je to još više otežano zbog toga što će biti istovremeni izbori i na, kad je u Beogradu u pitanju i na još 17 opština, ne samo za Skupštinu grada Beograda. Tako da ima ovaj prekid 1. maj i Uskrs i mi smo jednostavno morali to da presečemo i da krenemo, mislim da danas negde od 10 sati na nekih desetak pozicija u Srbiji počinjemo da... I onda pošto Beogradu, Dveri, dakle, nisu dale taj odgovor, sa kim zapravo idete u... Idemo pod nazivom liste Narodna lista, ključ za pobedu, tu smo mi, Narodna stranka, tu je Nova Srbija i tu je pokret Živim za Srbiju doktorke Jovane Stojković. U Beogradu, a u Srbiji je to drugačije, tamo se prave koalicije, tamo ima i sa Dveri, i sa Dosta je bilo i s drugim strankama, drugačije nego Beograd. Beograd je specifičan u svakom slučaju. Dobro, ali da, evo, kao što spomenuli, Dveri se nisu izjasnile povodom ovih sada još predstojećih izbora, ali gospodine Bulatoviću, sve ovo što se dešavalo prethodnih nedelja, taj dijalog između vlasti i opozicije, zahtevi opozicije s jedne strane, na prvu loptu vlast nije žela da izađe u susret baš svim zahtevima, taj treći upravo pitanju datuma i objedinjavanju svih izbora je bio najviše sporan, pa se na kraju i sa tim izašlo u susret i opet jedan deo opozicije nije zadovoljan ni time i najavili su da neće izaći na te izbore. Kako to komentarišete i kako komentarišete tu podelu unutar Koalicije Srbije protiv nasilja? I opet mi kao vlast ne valjamo. Ispunimo im sve i opet im ne valjamo. Ništa je nevalje. E sad, smislili su i oni, a ne znamo to da dešifrimo šta. Juče sam ih u parlamentu slušao, misleći da ćemo doći konačno do razjašnjenja tih stavova koje imaju. Tamo imate šest stranaka, ta koalicija je 6+3. Hoću reći, tri stranke su odustale od izbora, šest stranaka su za izbore, pa su nam pokazali cijeloj Srbiji kako je to demokratija i kako oni vide demokratiju. Dakle, šest stranaka te koalicije Srbije protiv nasilja su bili za to da se izađe na izbore, tri stranke protiv. E, kad su oni bili apsolutna manjina, ja vam kažem sad, ne vredi, mi se sad ljutimo, to je demokratija, mi izlazimo iz cijele priče. To oni tako vide i tako bi oni i državu doređuju. Kad bi došli važna državnička pitanja, oni bi rekli, sad nećemo, sigramo, sad je to gotovo. Dakle, nismo ih razumeli. Ja ne verujem da je jedan poslanik tamo razumeo šta je stav opozicije. Ovih je stav, ja vidim da tamo je bilo dodvoravanje, oni koji izlaze na izbore dodvoravaju se Đilasu, govoreći, mi smo i dalje dobri prijatelji, a Đilas kaže, ne, ovo je sad loša priča, ovo je nešto što mi ne prihvatamo, samo smo to gledali. Ništa mi konkretno vidjeli nismo, osim, i tu da bude vrlo jasan, vlasti koja je rekla, hoćemo da razgovaramo, vrlo je bitan razgovor, ta komunikacija, taj dijalog. To ste imali na prvom mestu Ane Brnabić kada je bila izabrana za mesto predsednice Skupštine Republike Srbije. Rekla je, vrata su otvorena, razgovarat ćemo. Na kraju sva ova pitanja koja sada su najaktuelnija po pitanju Kosova i Metohije, naših građana koji su tamo ugroženi, jeste bio razlog, ako ne i okidač tih razgovaranja, da bismo imali u Skupštini jednu normalnu atmosferu, da bismo razgovarali o svemu temu, te morate imati dve strane koje su spremne za to. Ovde je apsolutno vlast spremna za taj dijalog. Mi juče čak nismo ni upadali u onaj skupštinske rasprave, pustili smo njih, pošto su se najčešće oni sukobljavali, to je ta opozicija, objašnjavali zašto se ide na izbore, zašto se ne ide na izbore. Mi smo to pomno slušali, ali ono što je jako tragično i ono što nije dobro, a to je da je opozicija poslala još jedan put poruku da ih baš briga za narod, baš ih briga za Srbiju, baš ih briga za institucije, da im je veoma stalo do međunarodnog mišljenja, posebno onih međunarodnih faktora koji bi da se mešaju
unutar političke stvari ove države, dakle unutar države, bilo bi dobro da nađu put, kako oni misle, prema Violi von Kramon, pa da ona uvede birače iz Nemačke, pa da oni biraju tu opoziciju. Pošto to ne mogu, znate. Onda Dragan Đilas se odustao od izbora, on rekao, pošto ne možemo da uvezemo te birače iz Nemačke. Dobri, Miloš Jovanović takođe kaže, ovo su izbori Vučića i Kristofera Hila, tako da sada, dakle... Sad mi to smeta. Ko su saveznici, više nam ništa nije jasno i verujem da su birači još dodatno zbunjeni, ali imamo određeni vremenski period pred nama do tog 2. juna, pa ćemo pokušati da iskristališemo situaciju. Hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije. Hvala vam na pozivu.